između strana koje imaju neke sporna pravna pitanja, kojim oni praktično uz neka međusobna popuštanja na neki miran način rešavaju neko sporno pravno pitanje. Bilo da je među njima već počela teče neka parnica sudska ili da je samo u izgledu. Dobro, dakle, u stvari vi rešite problem i ne dođe mirni do putem, suđenja. Tako je. Jel ne dođe do suđenja? Ili dođe do suđenja, ili tokom suđenja, a u toku suđenja se stranke dogovore da jednostavno miran način reše taj spor. Dakle, da li tu jedna strana, s obzirom da uvek imamo tuženog i onog koji tuži, da li tu znači da jedna strana mora da prizna da je uradila nešto i da... Ne, nije nužno. Da, dakle, prizna krivicu ili ova druga strana treba da kaže pogrešili smo što smo ušli u sudski proces? Ima raznih slučajeva. Dakle, ima čak i u suđenjima nije uvek jedna strana tužilac, a drugi tuženi. Vrlo često imaju protiv tužbi, pa su obe strane se međusobno tuže. Tako da ima zaista raznih slučajeva. U svakom slučaju, uglavnom stranke kada vide prvo, kada su razumne i kada shvate koje su njihova međusobna prava, ponekad se to desi tokom sudskog postupka, reše da jednostavno okončaju ta sporna pravna pitanja i da je neki na prijateljski način koristan po obe strane uz smanjene troškove, jednostavno reše to sporno pravno pitanje. Jel ima to veze sa nekom nagodbom? Šta je to? To jeste jedna vrsta nagodbe. Tako je. Uglavnom svaka strana odustane od nekih svojih zahteva ili ih na neki način prilagodi, produži i prolongira rokove, odustane od nekih kamata. Uglavnom je to jedna vrsta nagodbe da svaka strana prihvati da pomalo popusti, da bi se, najčešće, ne mora da znači, ponekad jednostavno dužnik prihvati da plati. Ili ima tu neki posrednici koje sud određuje ili to zaista rešavaju samo te dve strane sa svojim advokatima između sebe? Najčešće rešavaju dve strane između sebe. Naravno da postoji sudska medijacija, dakle postoji postupak medijacije koji sudovi počeli nedavno da sprovode. Čak i tu vrlo često stranke imaju svoje punomoćnike. Dakle, uglavnom su punomoćnici ti koji strankama, kada već došlo do nekog sukoba i do nekog spora, ti ukažu strankama da bi bilo najpametnije poravnati se. Sud je naravno po zakonu dužan da im ukaže na mogućnost da spor reše mirnim putem. Da li će do toga doći, uglavnom zavisi od samih strana. Dobro, ali šta vi iz vašeg iskustva kažete? Najčešće su slučajevi poravnanja u čemu? U kojim sferama? Pa najčešće su slučajevi poravnanja u imovinskim odnosima. Aha. Dakle, kada nisu u pitanju neki porodični odnosi, kada nisu u pitanju neke lične animoziteti među stranama. Uglavnom su to pravna lica, kompanije koje duguju jedna drugu ili se radi o nekim naknadama štete ili prosto, uglavnom kada su strogo imovinske pitanja, tada su poravnanja najčešće, jer su i najpovoljnije po stranke postupak i započinju samo radi imovinskih interesa, a ne radi nekih ličnih sukoba. Dobro, i onda se nešto dogovore, potpišu, završi se suđenje i onda jedna strana ne ispoštuje deo dogovora. Šta ćemo onda? Pa zavisi od toga da li su se dogovorili. Tako je. Zavisi, ako su napravili sudsko poravnanje, praktično ono predstavlja izvršnu ispravu, kao i sama presuda. Dakle, ako je stranka potpisala sudsko poravnanje, a onda ne izvršava svoje obaveze, druga strana, odnosno poverilac, može odmah pokrenuti izvršni postupak, kao da je dobio pravosnažnu presudu. Ako je u pitanju bilo van sudsko poravnanje, onda je naravno strana koja je poverilac, koja ima pravo da zahteva izvršenje, je dužna pokrenuti sudski postupak. Da, ali kako se poravnanje sačinjava? Dakle, jel postoji neka posebna forma ili je to običan ugovor? Pa, u principu je običan ugovor, s tim da, u zavisnosti od toga šta je predmet poravnanja, zavisi će da li taj ugovor mora biti overen ili ne. Dakle, ako je u pitanju, ako je predmet poravnanja neki imovinski odnosi na nepokretnostima, ako se poravnanjem želi zasnovati neka zaloga, dakle, ako je potrebno napraviti bilo koji pravni posao ili ugovor koji po prirodi stvari zahteva overu, onda će i poravnanje morati da bude u toj formi. Ukoliko je u pitanju prost dug, da ništa nije vezano za nepokretnosti, za založna prava, dovoljno je samo sačiniti pisanu ispravu. Dobro, i to sve stupa na snagu kad? Kada se stranke dogovore. Dakle, u samom poravnanju se navodi kada poravnanje stupa na snagu. Uglavnom, ako ništa nije napisano, onda je to momentom zaključenja, ali stranke vrlo često u samom poravnanju navedu da će se određene obaveze ispunjavati nakon isteka određenog vremena. Da, i ono što je važno, dakle, dobrovoljno odlučuju o svojoj sudbini. Tako je, naravno. Da. Hvala vam mnogo, Darko, na gostovanje. Hvala na pravnom savetu. Vesti, vremenska prognoza, pa...